Da, eto, otprilike, već ovo se naslučuje kakav će biti album. Znači, Sloboda je bio 2018. godine. Što čekate 6 godina za novi album? Pa dobro, bila je i korona i sve jasno što se čekalo toliko, ali mi stalno izbacujemo neke singlove, pa smo imali onu obradu EKV Out nedavno, tako da stalno se izbacuje, a evo sad ide neko koncertno leto, tako da dosta sviramo, to je uvek... Jel već imate isplaniranu neku turneju, šta se dešava sa tim? Jesu, da, imamo puno festivalskih nastupa tokom godine, a ono što je možda najzanimljivije je taj Arsenal 29. juna, mi negde kao posljednjeg dana festivala sviramo, na festivalu će biti, što je onako simpatično, možda ljudi ne znaju, dolazi band Dog Star, a basista Dog Stara je Keanu Reeves. I tako da velika pažnja oko toga, oko njegovog dolaska. I vi ste i Keanu Reeves posljednjeg dana, je li tako? Ne, on je prvog dana, on je prvog festivala, on je 27. Dog Star se zove band, on je 27. Veliko interesovanje za njega. Drugi dan, samo ću napraviti ovako, pošto nemamo vremena, Bijelo dugme. Treći dan, Zdravko Čolić sa simfonijskim orkestrom. I ono što mogu da kažem, da pogotovo za taj treći dan je već 80% karata otišlo. Znači, karte će nestati, samo je pitanje dana i to će biti ubrzo. Tako da, eto, ljudi požure i da požure u smislu da je Kragujevac ipak manji grad što se tiče hotela, kapaciteta i da je to već onako, ajde da kažem, muka naći, ali lepo je da će festival ponovo nekako uspeti da bude, što bi rekli, sold out. To smo uspeli kad je bio Plasibo, tako da... Eto, to sam htjela da vas pitam, vama ovo nije prvi Arsenal Fest, vi ste već učestvovali prethodnih godina. Koliko ste već u zaostavnu godinu? Pa mi smo svirali tamo, ja sigurno 4 puta. Ne mogu da se setim, festival postoji 14 godina. I mogu da kažem da ni jednom za 14 godina ovolika pažnja nije kao kada dolazi Keanu Reeves ili hollywoodska zvezda, je stvarno nešto drugačije od rock'n'rolla. To mora da se kaže, prosto je tako. Zaboravio sam samo da vas pitam za spot koji se tek očekuje, tako za... U stvari ne, snimili ste spot za Osmeh. Da, pa spot je rađen, snimanje je u Kadinjači, to je spomenici su, nekako smo dali taj osvrt na spomenike, na te 40. 50. Kadinjača, Kosmaj, snimano je ono gde je najljepši deo Beograda, Sinerman, iznad Doma sindikata, gde se vidi ona borba. Tako da, radio ga je Vuk Protić, mi smo sa njim radili već, ja mislim, 7 spotova zajedno. Tako da, eto, skoro je član benda. I evo, samo još za kraj da vas pitam, kada je u pitanju taj novi album, još koliko pesama planirate, još koliko imate da radite do... Pa u studiju smo u Novom Sadu, snimamo, tako da izađe će krajem godine verovatno jedan desetak. Još uvijek ne znamo, jer tu ume da otpadne šta mislimo da nije možda naj... nekako da ne ulazi u tu celinu. Hvala mnogo što ste govorili za Probudi se i što ste bili naša gošća ovog jutra. Dakle, Maja Cvetković ili Maja i Play ovog jutra bila je sa nama.